Devojka koja je vrištala da baci brus halter ovde na binu. Nije devojka, nego... Onda ništa. Gospođa koja je vrištala da baci brus halter, ja ću ga glavom dočekati. Kako ste se, dobro? Kako vam se dopalo ova dva, tri sunčena dana što smo imali? A, dobro je bilo, jel da? Malo kišica levo desno, ali već polako miriše na proleće, jel da? Da, ja sam u fazonu, u Srbiju stiže proleće! Da, bravo! Da. Za neupućene, to je ono godišnje doba koje sleće na rame Alena Islamovića. U proleće je priroda šarena, puna cveća, jarkih boja i jakih mirisa. Tako reći kao džemper Saša Popovića. Svi znate, proleće je ono doba kada počinjete da držite onu dijetu koju ste počeli da držite još prošle godine, a koju ćete zaista početi da držite sledeće godine na proleće. Da li iko ikada od vas stvarno na proleće započeo dijetu? Možda ove mlađe devojke da možete da uđete u bikini. Ne, vi još nemate tih problema, dobro. Vidjet ćete za 10 godina. Zato družimo se sada. Izvinjam se, nije šalio se. Početak proleća prija najviše mladima. Osim đacima koji pišu sastave, proleće je stiglo u moj grad. Ne znam se nekada razmišljaju, koliko ste napisali sastava proleće je stiglo u moj grad? Ja se obradovao u gimnaziji jer su nam promenili u proleće nešto proleće. I onda sam žalio za onim proleće stiglo u moj grad. E sad, ostali mladi, ovi malo stariji, su uglavnom na košutnjaku, topčideru, Kalemegdanu, jer nezgodno je, svi žive s roditeljima. Realno, mladi u Srbiji uopšte nemaju taj period u životu kada su njih dvoje sami zaljubljeni u svojoj gajbi i tako dalje. Obično žive sa roditeljima dok ona ne zatrudni, onda moraju da se venčavaju. Za to vreme dok oni planiraju svadbu, kevićale, prodaju stan, kupuju se dva manja u koje ovi ulaze već sa bebom. Tako da faktički nikada ne žive sami momak i devojka. Otuda toliko razvoda. Pa razumete, ne mogu da se probaju pre... Nisam mislio ovo da se probaju, nego da vide, kao kažu babe, dok s nekim ne pojedeš džak soli, nemaš pojma ko je šta i kakav je. Ili bar kilo soli, to vam je otprilike jedno 3 godine. 4 ako imate visok pritisak. Proleće znači i više kontrolora gradskog saobraćaja na ulicama. Sve je okej, samo da ne ulaze u prevoz. Na proleće nam sa juga dolaze laste i rode i migranti. Ovo proleće je već krenulo onako malo varljivo. Čovek prosto ne zna kako da se obuče. Pantalone 3000 dinara, patike 8000. Stvarno ste videli? Ima i za 2700 pantalone, i za 2100. Ali patike od 8 do 17, pa ti vidi sa šta ćeš. Japanke su jeftinije, da dam savjet mladima. Ako režete nokte redovno, neće biti nikakvih problema. Još jedan naslov mi je privukao pažnju. Stiglo proleće, a za to ste vi najbolji dokaz. 42, a već izgledam ko visi baba. Nice. Varljivo je vreme u proleće, jel da? Kako podnosite ove promene vremena? Da, česte su promene vremena ovih dana, tako da srčani bolesnici uglavnom pevaju bajagu. Buđenje ranog proleća i blagi bol u grudima. Dve niskotarifne aviokompanije koje redovno lete iz Niša najavljaju. Na proleće avionom u Evropu za 8 evra. Daj 8 u Evropu, te nosam. Realno, mladi su glupi ako ne iskoriste priliku. Sad imaju šansu zapale odavde za 8 evra i ko zna kada. Uglavnom, najpouzdaniji znak proleća je povećana krađa kablova. Jer valja spremiti Đurđevdan.
Inače, ja lično obožavam proleće. Dan se produži, a suknje se skrate.